Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Bed Warsa. I hajde da počnemo. Evo nas tu, tu su moji drugari. Evo ga. Spinix, svi ga znate. Da. I Jovanka Pro. 1, 2, 3. Uglavnom zeleni smo i glavni cilj pobediti, zar ne? To je Milanka Pro. Eno je tamo. To da si kato vodba, znaš? Ne, to je Milanka Pro. E, ja ću da skočim u void. Mir, mačak. Lol. Okej, ljudi, ja idem na žute. Mislim da su to žuti, nisam siguran. Čekaj, sad ću ti pomognem, sad ću doći. Ne treba. Ali treba mi pikex, samo to donesi. Pa ili, čekaj, sad ću ja kupit pikex pa dolazim. O ne. Mutavac. E. Okej, okay, ovaj deo ću kato. Rašena se, rašena se. Snuzu, kocka na srafe. Ja sam kući, pana. Znači, ali žuti. Rašena se preko bridža desno. Fuck, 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 fuck. Penji se gore, da se penjem gore. Druži, imate stepenicu. Drži, drži, neću se penjem, ja ću biti kod beda. Aj, fuck, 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 fuck. Kid mali, raspali. Ne mogu verovati da te srušio. E pa, brate, kad ima knockback 8. Pro. Ima knockback 8, ja. Ima prokleti sword, onako wooden. Evo ga dream, evo ga dream, evo ga dream. E, sad... rašna nas... Ja imam 2,5 srca, samo da znate. Ja idem na njih. Rašna nas plavi. Mene baš briga, ja idem na njih. O, ne, plavi. I žut. Shit, srušili su mu krevet. Pa meni jako laga, onako. Mhm. Laže. Ne, lažem, nego... Jedi mi, pite. Evo, ja njega udaram i ja njemu ne delam damage. Ok, pa... Ok. Idemo u sljedeći game. Ok, ljudi, ja idem na plave. Možda ti pomognem. Okej, okay, to je bio jako loš rush. Fuck, okay, ne možemo na žut, treba nam pikex. Dobro. Spinix, vraćaj se. Ja ne znam šta je s njim. Da to. Bolja priča, brate, lakše nam je. A, ja lagu. Lagu je, skontali smo. Skontali smo sada mu lagu, pa ne priča zato. Sad ne moraš 200 puta da pitaš ili je što ne priča. E, kupit ću iron pickaxe, ovaj, iron pickaxe, da. Ne, treba nam samo wooden. Ja ga već kupila. Crveni ide na nas. Ok. Gdje su? Kitare. Pa ne idu na nas, na vrh šta lupaš. Ne, pa... Okay, au, kako je luperski pa. Ajmo svi na plave. Vi ćete ih ubijati dok ja budem rašala. Ne, ti ćeš ostati na krevetu. Zato što su nas i plavi, ja mislim. Dobro, ja imam iron pickax, sam to znaš. Ne, niko ne raša. Pa dobro. Pazi, Ilija, ja čekaj, iron... Ilija. Ja imam iron pickax, pa ono. Glupo bi bilo da ne idem. Ej, jebi ga, malo mi pomozi, vrate. Pa evo, pomogli smo. Što smo više mogli. Ubiću ga jedan mrtav, drugi me ubio. To, bravo, bravo, srušili smo krevet. Nice, to sam ja. Zahvaljujući meni je srušen bed. Sad raš samo da ih ubijemo. Plavi na centru. Na oh centru? Da. Šta radi na centru? Oće na nas izgleda. Ne, doćemo u red sleđa valjda. Dolazimo u red sleđa. Ubio ga je. Nice. Okej. Okay. Okej, okay, dobro. A šta ti radiš na centru? Nemam pojma, išao sam po kill. A me nije baš išlo. Au, druže, ali baga. Tebi, dobar, kad se imaš uz druge klipove, ne treba toliko edita, jel? Ma jok, ne treba. Pa isto ti je, pa što ti onda, kao ti je lakše, snimaš nešto drugo od Minecrafta. Pa
Pa, lakše. Ja ću napraviti pečurku. Dobro, ali nemoj to od blaka, molim te. Od dens to napravim. Pa, nemoj to od blaka. Zašto? Zato, zašto možeš bed bolje da ugradiš. Pa bed je full endstone, bukvalno full. Dobro. Green, green je došao i bacio TNT. Green, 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 green. Otkrio nam je bed, fuck mamu mu jebem raspad. Ej, jebem. Ne ideš, ne raše, umrećeš sama. Ok, ja ću se malo stekujem, stekuj se i ti, pazi sam malo. Ne dovoljio mikrofon. Ok, Iron Sword. Ovo je... Ili ako izgleda srušio. Very nice. Samo kupi armor, obavezno. E, da, armor sam zaboravio. Pa. Imao sam strele, onako, tako. Kupio sam wow i ovo. Evo ću dva golda. Ajmo preko blue i onda tamo se stakujemo. Ilija je sad otišao na blue-ove. Ajmo svi. Svi. Da. Bolje da bežimo s Islanda. Pa idemo svi. Pa i znam. Oh my gosh, sad sam ja preživao. Bukvalno, tako veđa. Dacite mi sve diamonde koje imate. Možda kupim neki sharp ili tako nešto. I kupit ću ovako sharpness i protection. Nice. To je to. I kupit ću... Ja ću kupim apple. Ima se, može se. E sad crveni, kupite vi TNT, ja imam bow i crveni raša. Koliko košta je jedan TNT? Okay, imam 2 golda sam. Imam 2 golda. 6 golda, ja mislim, košta. Ili 5, ili 6, ili 4. Okay. Ja dam za dvojice. Kako glupo raša, brate. Jako retardirano raša. Shit. Moram imati bolji ugao. Pazi, dobro, jedan pao. Fuck, promašaj. Ubi ga. Oj, kid. Bešta TNT-a. Ne mogu, umreću, brate, imam low HP sam. Zapravo neću da dodam. Pa što mogu nemoj... da nas izrašaju. Čekaj da vidim koliko košta jedan TNT pa da kupim. Šest. Evo ti, dobro, TNT. To je, disconnectuj jedan crveni. Evo ti TNT, dobro. Daj. Fuck, jesam ga ja to... Evo ga, oh, sam malo u void da ga bacim, brate. Okej, onaj lik ima stick. Ajde sam polako, molim vas. I da, onaj lik ima stick. Bolje se pazite. Pokazujem. Ima bow. Ja ću pojesti gapple. Ne idi. Znači ovo je noj tenis. Idem ja da kupim fireball. Jel, dobro. Da, kupi fireball. Čekamo se. Mislim, ja mogu kupiti jedan ili dva. Ja mogu kupiti tri. Daću vama, pošto ja ne znam s tim digra. Ovo je jako, mislim, nije stekon, ali ima dobre toolove. Za PvP. Evo ti davare fireballovi. Daj jedan ili... Ma daj mu ti, ne mogu. Došao je kid. Pazi, ima stik. Znam, vidim da ima stik i... To sad nema više. Rašajte vamo. Jo, zamalo da padnem. Ja imam kabeni pickaxe, to je jako loše. Ja imam wooden pickaxe. Ali imam i TNT. A dobro, TNT će nam se uraditi. Sakriti se ovdje na centru. Tu sam. Kako si iza jednog bloka. Ajmo dalje. Da, rašajte dalje. Zašto ovaj otišao na nas kao? Imate, okej, lik. Ima najvjerojatnije onaj stick. Ma 100% svi oni imaju stikove. Da, držu živaj. Kitan je bovom jednom. Nemojte ste umrli.
Potrudit ću se. Jedan umre. Rašite, rašite. Raščina, teško. Samo još jedan. Pa trojica su, logično. Pažljivi treba. Sam prezi na taj island. Meni, ja sam šutnuta. Ajde, možete vi to. Ajde, brate, nisu toliko, nu, mislim, nubovi su, imaju jako loš bed. Dobre, TNT, baci odmah, baci odmah. Ubio Iliju, ubio Iliju, ubio je Iliju. What? What? Ne, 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 ne! E, jebi ga. Au, brate. Ako napišu as. Ok. Ja, play again. I to je to bilo, ljudi, od ovog klipa, s nama ste vi uživali, ako jeste osjetite taj like, subscribe, znate već kako ide i bit će najvjerojatnije još videa, nemojte, znate, da garantujete, ali da. I bit će giveaway najvjerojatnije za 100 suba. I da, to je to bilo od ovog klipa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste osjetite like, subscribe, vidimo se opet. Pozdrav!